Poštovane kolege narodni poslanici, poštovani građani Srbije, pomaže Bog svima. Ja bih na početku pre svega poželeo našem kolegi i potpredsedniku Narodne skupštine Republike Srbije, Đorđu Milićeviću, brz oporavak ovde na kliničkom centru u Beogradu i da se što pre vrati na sportski i politički teren kojem je posvetio ceo svoj dosadašnji život. Takođe bih želeo da ovde javno istaknem svoje veliko poštovanje prema proslavljenom srpskom fudbaleru Nemanji Matiću, koji je odbio da na svoj dres stavi znak koji ima veze sa NATO paktom i time je naravno pokazao šta znači prava srpska čast i dostojanstvo. Moje prvo pitanje ide prema ministru policije i ministru za zaštitu životne sredine i tiče se jučerašnjih incidenata koji su se desili u selu Rakita u opštini Babušnica prilikom još jednog pokušaja nasilne izgradnje mini hidrocentrala u ovoj opštini, gde su meštani došli u sukob sa privatnim obezbeđenjem investitora, a dobro se svi sećamo da je ministar Trivan ovde rekao da su mini hidrocentrale u Srbiji horor. Dakle, do kada će vlada Republike Srbije da dozvoljava dalje širenje ovog horora i kada će ozbiljno shvatiti ljude iz udruženja Odbranimo reke Stare planine, koji se zaista bore da zaštite životnu sredinu i da ne dozvole ovim investitorima da uništavaju vodotokove, poljoprivredna gazdinstva i uopšte sela Stare planine, a evo vidimo i širih opština i Pirota i Babušnice i Knjaževac. Drugo pitanje ide prema predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću, da li je država Srbija ona koja je predložila takozvanu lažnu, veštačku i izmišljenu državu Kosovo da se nađe 11. novembra na svečanosti u Parizu i da li bi bez dozvole Republike Srbije zastava Kosova mogla da se nađe na Notre Dame? Ja duboko verujem da iza ovoga svega stoji zapravo tajni susret koji se sprema između Aleksandra Vučića i Hašima Tačija 11. novembra u Parizu i ovo što je ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić odbio da uloži protest protiv stavljanja zastave Kosova na Notre Dame, mislim da je zapravo samo dokaz da je sve dogovoreno i da se sprema veliki susret između Aleksandra Vučića i Hašima Tačija upravo u Parizu i da je država Srbija ona koja je progurala takozvano Kosovo da se nađe 11. novembra u Parizu. Molim predsednika Srbije da mi jasno odgovori i da odgovori zašto se nije pobunio protiv ovakvog pojavljivanja takozvane države Kosovo u Parizu, izuzev ako to nije deo njegovog dogovora sa Hašimom Tačijem. Treće pitanje za predsednika Narodne skupštine Republike Srbije, da mi se dostave apsolutno svi potrebni podaci o veštački protivzakonito raspisanim izborima u opštinama Kula, Kladovo i Doljevac, kada su predsednici opština podneli ostavke, da li su ostavke verifikovane na sednicama lokalnih parlamenata, da li je istekao rok od mesec dana da se izabere drugi predsednik opštine, kada ste, dakle, uveli privremeni organ vlade Republike Srbije, a kada raspisali ove izbore i da li ste prekršili zakon i praktično skratili mandat odbornicima koji imaju pravo na 4 godine mandata odborničke dužnosti. Dakle, da li ste u ovim ukinuli lokalne samouprave u Srbiji i mislite da raspisujete izbore kako hoćete i kako vama odgovara? Naravno da je pravi razlog za raspisivanje ovih izbora, i to je moje sledeće pitanje predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću, skretanje pažnje javnosti sa izbora u opštini Lučani, gde Srpska napredna stranka ne stoji baš ponajbolje, gde ste morali ponovo da stavite predsednika Srbije za nosioca liste na lokalnim izborima. Dakle, ponovo je Aleksandar Vučić kandidat za predsednika opštine Lučani. Takođe ste u nazivu liste stavili, zato što volimo Lučane i Dragačevo, kao da Lučani nisu u Dragačevu, kao da je to neka druga opština, i ponovo ste delili opštinu na Donje i Gornje Dragačevo. A ono što je najzanimljivije, to je moje pitanje, jeste kako to da ni jedan poverenik Srpske napredne stranke, niti Slobodan Jolović, aktuelni načelnik Moravičkog okruga, niti Aleksandar Pajović, aktuelni direktor Doma zdravlja u Čačku, nisu na listi Srpske napredne stranke, zar se vi to stidite vaših glavnih ljudi u Dragačevu koji očito nemaju apsolutno više nikakvu podršku naroda, pa ste morali da ih sklonite sa izborne liste. Ali ste zato u prvih 20 kandidata na ovoj listi ostavili 15 Jolovićevih ljudi, što izaziva najstrašnije zgražavanje meštana u Dragačevu koji neće više da vide ni čuju Slobodana Jolovića, niti uništavanje ove opštine. Da li je moguće da od 20 miliona dinara koji su izdvojeni za poljoprivredu ni 2 miliona nisu utrošena
i da malinari i drugi poljoprivrednici Dragačeva ne mogu da prežive niti zaseju novu poljoprivrednu sezonu? I da li je još važeća krivična prijava protiv Slobodana Jolovića podneta još 2012. godine? Hvala. Hvala.